Ran ljudi, ja se igramo ovu, pa, sad, da li je dobro ili glupa igrica, ne znam. Igrit ćemo ovaj turnament. Sad vidite kako izgleda, mi ćemo recimo igramo Belgije, sad igramo kao turni neki. Vidite, sad igram Belgije protiv Nemačke. Sad on njima cilje da daju gol, i meni isto da daju njihov gol. I dali su mi gol, ljudi, gubimo. Što je talentovan da brže primam gol. I vratit ću odmah isprsti u ovom turniru. Ali ima jedna igrica koja je slična ovoj, samo što je puno, puno bolja. Zove se Soccer Stars, ne znam, znate. Ako ne znate, proverite. Recite mi da vam se sviđa. Ako se sviđa, mogu nju da snimam. Napišite u komentarima. Da li ću uspeti da vam gol? Inače, ima jedna glupa stvar u ovoj igrici. Ako ne rešim, nema produžetka, nego automatski ja pobeđujem. Mislim, to mi nasmeta da je malo glupo. Samo što ja nikad neću dati gola, gubim, to nije dobro. Još 10 sekundi do kraja, majko mila. Uđi, to, dali su auto gol. Što, 2-1? Oni su dali 2 gola. Ej, šta ćeš? Oni sad im dam gol. Ništa, izgubio si. Chile osvojio. Chile. Evo mi novi turnir. Ti će Argentina da bude možda imaju više sreće. Ajde, napadni ga. Ti koga ovo igramo? A kako gubi, majko mila. Baš se ne talentovan. Uh, majko. Ja imam ovo glavno. Ajde, Messi. Igraju mi Messi, Higuain i Aguero. Samo što izgledi u koloptice se zašto. Baš naličite na sebe, drugari. Ne! Sve da gube od tih blababakce. On je ni Kinez, ni Japanac, ni Koreanac, on nešto tamo. Neka uko jedan. Joj, kako retardio on igram, ja ovo više ne smijem da snimam. Ja ovo više ne smijem da snimam. Ja ovo ne smijem da snimam. Gdje ovo ne smijem da snimam više. Znači, na mom kanalu više nećete vidjeti ovo. Gdje ne dolazi u obzir da ovo više snimam. Da snimam ovako nešto. Gubim svo vrijeme. E, nema šanse. Kako sam se sad izvukao. Imam jedan kraj. Ajde da te promoviš jednom ili dva puta, pa kako bude, bude. Znaš šta? Pomenit ćemo lopu. Možda da bude bolji teren da promenimo se kako to. Ađe lapite. O, malo lošio. Ne znam, možda meni bude bila bolja. Ja sad sad teren ovdje koji vidite desno. Ja sad uzeti... Ajmo ovaj u sredin. Ne. Ajmo ovaj u sredin. Okej, sad imamo turnament. Nećemo... Ne. Sačekaj, ne želimo. Nisam ovdjeo. Koji ćemo vidjeti vlastni srcovi? Hajdemo. Preko Srbi. Montenegro, ja. Crna Gora, možda ovdje. Ovo je Srbi. Igrao protiv Portugalije! Ije, na šta je možda zeznut? Ja stavio na težinu hard. I vodimo protiv Portugala, gledaj sa Srbijom, s ovim terenom i ovom loptom ide malo bolje. I 2-0, strelac Stadić. Ćemo da može koji gol. Aj Dimitrović, daj gol. Evo mi ga na gol. Stoji koji... Ajde. Aj Dimitrović, stoji koji brani, majko mjela. A ti pojme. Kakva golčina! Kako se ovdje Stojković našao? Ne mogu da verujem da je ovakve golove primi. Još će mi dati oči na Ronaldo, to je Ronaldo. Ronaldo, tamo levo krilo. Tamo desno može bude nanjec. Oooo!
5, 2. Derem u Portugaliju i prvi put u životu ćemo da prođemo osminu finala. Jupi, jupi, jupi. E, nakon sam već za ono, rekao sam igrice zove Soccer Stars, ako možete pogledati, ako vam se svidi, napišite mi u komentare da ovo snijem, ili? Ako bolje razmislim, mene niko ni napreti, tako da ne morate da pišete u komentare kad nema ko da mi piše. Šta je ovo igrom proti Belgije? A, šta je ovo sve gore i gore? A nema veze, ako sam Portugaliju pobediti, valjda možemo i dobiti. A što moram da gubim? Ajde, ajde, iskoristite to što nema nikog na gol. To, autol, kur to je. Sačekaj, bang. O, kakva asistencija Tadića ka Mitroviću. On je u napadu, mogu da imaju Zarilu, kako je? Dobro, nemam pojma, ajde, Zarilu, kako. Ajde, to, care, dao se sebi gol. Pogrešan gol. 3-2, man. Kad smo bolji. Ajde malo da dogovorit ću. Ne, ne, nemoj da ga... Dobre. Odlična intervencija. Malo sam usrao. Eh, šta ćeš, 3-3. Znači sad mi dođe... To, kakav gol! E, sad ćemo da ih pobedimo, valjda. Pošto je da mnogim ova igrica retardirana, ali šta ćete, ovaj moj kanal da počete vi i šta će se snimati. Zar ne? O, prvo polufinale igramo protiv Kolumbije, a drugom polufinale igra Argentina protiv... Šta je ovo protiv koga Argentina, nemam pojma. Ajde sad Kolumbije da dobijemo, oni imaju Falka i Rodriguez. Će mi James dati neki gol, neće. I vodimo ja do nula drugari. Nemoj oni pojma s kim se kače. Ajde, 2-0! Tako je, Tadiću! Sad kaži, prosto staviš tu napred u sredinu, ne vrati se na gol. Kako ih zezamo, i Kolumbijci veze s vezom nemaju. Izgleda da mene je onda bilo da lopti terene, da ja inače dobro ovo igram kad mi se da pava lopti teren. 3-1, nema veze, vodimo i dalje. Ajde, ajde! A dajte taj gol! Izašao Stojković sa gola, vrati se na gol! E sad čekaj, sad moramo čekamo pravi trenutak! Stativu, dve stative za rekom. Nerviram ovaj prostor iza gola što ima. O, to, to, taj čašak ovdje. Haha, odbranio je! Na pogrešnom golu... A, stop, primam gol. 4 sekunde ću sačekati. A, nisam ja kukavica, imam ja odmah da krenem. I Argentina, finalu, kao što sam znao. Pa za Nemačku prvom kolo ispada od Argentina. A sad, da ih dobijemo u finalu kad smo već do ovdje stigli. Ne smemo da izgubimo. A šta si na pogrešan gol? O, 1-0 za Srbiju protiv Argentine. Sve je to zbog mladog Điđe. Điđa, 2-0 za Srbiju. Brani! To stavim ja još jednog igrača u gol, moramo da čuvamo prednost koju imamo. Ne, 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 nema nikog u golu! Ne! Jao, je! Ne veze, ajde. To, kako sam ovo sa slučajno uradio! Ču mi dati još koji gol. Ajde! E to, da se ja promašio stvarno, ono... Ne znam šta bi ti radio. Ajde Srbija, bolje ste, tako je, 5-1 odare. Ja ću osvojim ovaj turnir, majko meni. Osvojit ću turnir! Ah, šta ću? Ne možeš, ne možeš tako. Ču sad da dam gol i sreće. Što je ovo, su krenuli da su moju prednost. Znači, teško će mi za 6 sekundi dati 4 gola. Ooooo, ali ja njim oću još jedan. 4 gola. 5 gola razlike na kraju, ljudi.
I Srbija je osvojila koliko se meni čini. Uvek kad pobedim ovaj turnir, to bi mi restartuo igricu. A dobro, on mi računa i dalje da sam osvojio. To bi bilo sve od ovog klipa, malo duže traju, ali dobro, ajde, ja sam mislio ću prvo osvojiti, ali ajde, do sledećeg viđenja, ljudi.